Crashu in samo sekundu. Ulazim u live. Samo da okačem linkove i... Samo da okačem linkove i td. Paste. Napišem Instagram i to je to. Tri osobe gledaju. Sad čekaj, sad ću ovaj samo da namestim linkove i to je to. Slušalice da priključim. Ćao sala. Znači, izlazimo odavde. Dobro, sad naravno radi. Da chat upalim. Tek, tek, bukvalno kasno live. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 sekundi kasno, okej. Na 1080p je valjda, tako da okej. Critical pass. 2 lajka, GG. Sad ću ga da refrešujemo samo. Evo koliko imamo lajkova. Niko nagleda, okej. 3 lajka. Imamo challenge neki. Ako neko gleda, neka zada neki challenge. Ja već 4 minuta streamujem. Idemo u ovo. Ne, živaca. Ko gleda kad napišu u chatu hashtag Miki i dobija reklamu. Ćao, Kotur. Mrš, mamu ti. Jesi kao neki VIP, a? Jesi VIP? Gde si?
puno baca diku. Dobre. Četiri lajka, GG. Stremo 5 minuta, 4 lajka već, super. Pozivao sad. Ba, mrš. Ukrada kill, GG. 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 Sad je GG. Ko gleda? A je kod piše našto seriju u chatu malo. Povećam da bolje samo vidim. Chat na 110 stavimo. Se lepo to vidi. To je to nije ništa ovaj. Da meni samo bude bolje. Da bolje vidim na laptopu chat. Pošto pratim preko laptopa. Ako želite da streamujemo preko računara, 10 lajkova, znači. Idemo auk. Danas sam dobio skin za auk, a danas sam počeo da igram. Što znači. Hoću mu guzova se da razvali, pa i sada. Mamicu ti jebem šiptarsku. Bukvalno zamišljam da su ovo šiptari sve. Triple kill. Ajmo četiri. E majku ti jebem šiptarsku. E šta je Srbi? Jebem ti majku pičku. Kotor seriju u chatu. Nisi bez veze na live. Dosadno. Poruku stiklo. Morat ću da uzmem M4. A šta si ti VIP, nemate pojma da igrate. Gledaj šta im radim, mamu im jebe. Ovi moji nemaju pojma. Pola kilova sve ja nakupio. A je glupo. Trebaš odavde. Sljedeće, pederski. Najbolj sam ga. Upa. Arapa. Double kill. Jebem ti, mater. Sada gdje je M4 ovdje? M4. Pazi sad. Sale, mogli smo PUBG ako gledaš live-a. Malo mobile, ali ne bi mogu pričati zato što sam na live-u. Ajde, ko će moderatora neka pošalje SMS donaciju. Nema ništa free. Reload, please. Oh, my the fuck. Kurčina, kurčina, Jebo majku svoju, pa si sad šta ću jebe. Sad ću mamu da vam jebe. Sad ću da vas blagoso. Juh, ne znam šta pričam. Bam.
Razbušio sam ti lobanju. Ko što ću sad tebi. Double kill. Nice, nice. Nije loše to. Bam. Hashtag Miki, zna se. Mada ja tek sad vidio, jebi ga. Ćorav čovjek. Ajmo nekog da prikoljemo, da budemo šiptor. Ju, ne do bog. Dođi da se koljamo, pička ti mater. Ko ću ja na kosa, ovako. Je, sad ću svima mamu da vam jebe. 14. Snajper, šta reći? Marš! Majku ti jebem. Snajpuješ, kurčina. Ne dam se ja. Pesa, pesa, hoćemo neki trimshot, ajde. Naleći, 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 naleći. Bam. Aj. Ja retard. Ajmo. Ovo govno da koristimo. Ovo si ime pisalo. A svi znaju da je fake, ali jebik, možda nije. Hoću. Dekača, dekača, uff. Lux kilo im, 50 sigurno. Pajsa. PS3, šta reći, profesionalizam. Rešavam, naravno. Koliko lajkova. Pet lajkova. GG. Znači, sve ćemo deliti moderatora. Na 8 lajkova delim moderatora. Vidimo što svi ima. Možda što ima free. Neki krš mod odigramo. Serveri. Serveri. Divizija. Idemo ovdje koju jebu. Pošli mi konac. Idemo online, mada će možda malo bagati, pošto si nije live, ali koga je? Koga jebe? I da im pokažem čija majka crna golfa vozima, nije bitno koji se tima. Znači uzimamo AUG. Čujete? Dakle, jebo mamu svoju. Dođi, jebaću ti. Aha, tamo si negde. Aj, jebaću ti mamu. To moguće. Evo, vratio live, vidimo dakle mi pogodio, ali neću tigran ko peder. Nije. Štekaro jedno. Štekersko. Jebem ti!
Da ću neku mamu da jebem. A je, a sad će nam neko je bolji snajperista. Pa je sad. Koristi. Niko, okej. Mrš. Majku ti jebem lepovu. Jebem ti rasu pičku. Ovdje čekaj. Tamo. Spomeram ona. Pešanija. Jebem ti, mater. Imam pumparica malo. Izbušim lobanju. Pička ti materina. Vidio. Sad ćemo, ćemo... Može. Ovo ćemo jebati kevu. Moram ovako. Znači, sada ovako uzimamo, uzimamo, auk, jebaću ti, a, proću ovako malo, da mu lobanjicu probušimo. Znači ovdje, znao sam, znači, kako kad nemam zvuku, pič, kumate. Pičku s materinjom. Šiptarčino jedna, jebaću ti majku. Snajpuj, snajpuj. Neće moći ove naći. Šiptar jedan. Kolješ Srbe. Mamu ti jebem ja. Znao sam odmah da je šiptar. E, sad ide report. Gdje ima report ovdje? Jebem ih prvi put. Dilo prvo. Da igram high high plus high. Bukvalno. Kad mi nadavno neke skoči. Dobro, sad će da mi skoči na glavu. Neko se joinova. Ali kod njega u tim. Da, što bi neko kod mene došao u tim? Što je ovo sad? Vremena prošla, ajde nastavljam.
Ujojk. Jebej, ti mrš kurac, idem ja od ovog cheatera. Live game, yes. Baš na live-u kako vam bio. Dva korisim gledanja kad napiču chat GG i dobija reklamu na Insta. Neka napiču i svoj Insta. Custom game. Nemam tih na YouTube. Niko znači ne gleda više, bila su gledala dva korisnika, da vidi se. Autosistent, krećem, ja bi odmah. Šta je ovo s rokom, on je... Aha, imamo ovdje da izađem ko čovjek. Ovo da, gospodin. Gdje moj pedar? Tamo nekde otiš. O moj jebe mater. Dok li mi 10 HP-a? Ha, znam od prilike gdje je. Brate! Kako sam ga izroko? Ovo ću neki nubavi, ovo ćemo rešiti. Imam kod mog tamo. Juj, snup. Naravno, idemo toksik na maks. Brate, koliko HP-a oni imaju? Što vi ovo vidjeli? Ovo je nemoguće. You hack. 5000 HP-a imaju. 5000 HP-a. I brate... Vasi kik. Znači, nije jasno od čega likovi tako vole da čituju. Od čega igre lepo, pošteno, pogineš, pogineš. Ću sam u glavu da ga rogam. Pička mu, mater. Gde? Ljubim ti, mamu! Moram da bežim. Gledam. Sad ću ja da probam. Ovako ću doći. Kako bude pršio se leđa nožinom. E jebaću ti mamu. Stani. Last kick. No. Ajmo.
Ja, baću ti. A, sad ću ram falčinu. Jedno da ga ubijem, ljudi, gasim live. Znači, live će trajati 2 sata. Što imi? E, možda kad bi ga ropno... Ne, pravo ovo. Super 90. Sada ću u pičku tamo razboru. Znači, on je tamo kod moga. Moje me ubio. Jer on bitan skin, neon skin, jebao skin, k'o da je skin vrijedan, košta samo 10 eura. Brate, zbog čega? Bivke. Imam ideju, sad ću ja da skinem cheat. Kad budem igra sa drugom, napravim prank. Može. Aj, poz.